U današnjem videu ćemo napraviti jedan aktuelni komentar, više društveni nego politički u svakom slučaju. Radi se o mojoj recenziji filma Toma. Video sam da je gospodin Cile izbacio sličan video, pa s obzirom da je i njegov kanal kao i moj tek kanal, a da se osvrnuo na film Toma, kad može Cile, mogu i ja, ha ha ha. U svakom slučaju, evo mog mišljenja. Pre nego što kažem bilo šta o filmu, ja moram da kažem da moje mišljenje možda i nije sasvim objektivno, jer moram da priznam da kada sam išao da gledam film, u stvari bio sam zaveden jednom urbanom legendom za koju se ispostavilo na kraju da nije tačna i to je možda moja najveća greška. A to je način na koji su se Toma i Silvana upoznali. Naime, ja sam mislio da je Toma kao pevač otišao na neki festival u Beogradu i da je jednostavno tamo puko, da nije dobro prošlo, da ga nisu primili kao dobro pevača. I da je onda posle tog festivala ostao da kisne u parku na klupi i da je Silvana koja se tuda motala oko tog festivala slučajno naišla i da ga je onda videla i da ga je pitala šta se dogodilo i tako dalje i tako dalje. Ispostavilo se da je to urbana legenda i da to uopšte nije bilo tako. Ja sam bio ubeđen da je bilo tako. I onda kada gledate film, a ne dobijete to što ste očekivali i pomislite da je autor filma namerno izmislio i skrenuo priču o načinu upoznavanja same Silvane sa Tomom, možda je to ono što je dovelo do kod mene lošeg utiska kad je sam film u pitanju i možda je to moja greška, a ne greška autora filma. To moram da kažem i da se ogradim odmah na početku. Sam film na mene nije ostavio neke, da kažem, preterane impresije, kao što mnogi pričaju, plaču, ovo ono. Moram vam priznati da me ništa specijalno s tim filmom nije oduševilo. Nisam za Keralo koje želi da traži greške, ali zaista perike i maske su bile više nego loše i na nivou dramske sekcije u srednjoj školi. Tako da meni se to uopšte ne dopada, znači nos koji je nalepljen Tomin i vidi se da je nalepljen, vidi se flaster, malo mi je to totalno bez veze. I prosto osvrnuo bih se na periku Andrije Kuzmanovića za koju smatram da je bila nepotrebna i da je bila preterano isforsirana u filmu jer su od njegove kose mogli da transformišu neku kosu iz onog vremena i tako su mogli da naprave nešto ovako sa perikom. Čovek zaista, ali zaista izgleda smiješno. Mogu da razumem periku za Silvanu i za Tomu, ali ne mogu da razumem periku za menadžera, odnosno za Andriju Kuzmanovića. Tako da mi je to bilo preterano i previše. E sad, što se tiče glume, ni sa glumom nešto nisam preterano oduševljen, nikome nije nešto preterano oduševio da sam sada pao na teme zbog glume. Film jeste emotivan u pojedinim momentima, ali je jako teško razabrati da li je emotivan zbog samih Tominih pesama ili zbog radnje filma. Ovde su Tomine pesme ukomponovane u scene. I onda ne mogu da razaberem da li mi dođe da plačem zbog njegove melodije i pesama ili zbog samog filma. Iz razloga što, recimo, kada govorimo o toj famoznoj sceni sa Ljiljanom, inače neću da spoilujem film, ali toliko se o tome priča u javnosti da više spoilovanja i nema. Znači, mnogi su glumci gostovali na televizijama, pričali o svojim likovima i ulogama, tako da se ovo ne može podvesti pod spoilovanje. Za mene je lik Ljiljane prikazan nekako usput i nisam uspeo da se vežem za taj lik. Tako da prosto nije u meni probudila neku emociju da bih ja plakao u određenim momentima filma. To je ono što je bitno da se kaže. Također me je iznenadilo i prepevavanje Tominih pesama iz razloga što smatram da legenda i kvalitet i vrsta emocije koju je taj čovjek iza sebe pre svega ostavio svima nama ne zaslužuje da bude prepevano od nekog drugog pevača. Mogao je da se nađe neki snimak i da se pušta playback, možda je to bilo tehnički neizvodljivo zbog starosti samih snimaka, u to sad neću da ulazim, ali prosto me je malo iznervirao i iznenadio i taj glas Ace Pejovića i tako dalje i tako dalje. Kada je u pitanju pesma Ponoć, koja u suštini nije ni postojala, koju je napravio Željko Joksimović, to i jeste u Tominom stilu, ali smatram da je iskorišćena priča u filmu da se ta pesma isforsira u dve ključne scene filma o kojima ne mogu da govorim jer neću da spoilujem film, ali radi se o tome da, znači, kad se ta pesma peva u dve ključne scene filma između dva glavna lika, Silvane i Tome, ajde da ih nazovem glavnim likovima,
E ta pesma je znači isforsirana, a s obzirom da nije postojala, mislim da je nije trebalo dati toliko prostora. Svaka čast Željku Joksimoviću, neću da ulazim u to, da je on komponovo radio bla bla truć, ali prosto to je bilo isto kao kad bih sad ja napravio neki lupan program za kompjuter, svoj autorski, i onda ga plasirao na tržište pod autorskim filmom o Billu Gatesu, na primjer. Znači, to jednostavno ne bi išlo jedno s drugim. Ja ne mogu svoj autorski rad da prišijem jednoj legendi kao što je Toma Zdravković. To je isto ono što me iznerviralo i mislim da je ta pesma bespotrebno isforsirana. On ima dovoljno svojih pesama koje su legendarne i koje su lepe i tako dalje i tako dalje. Ja ne mogu da razaberem da li se u filmu plače zbog pesama, kao što sam već rekao, jer koliko ste puta Tomu slušali na YouTube-u, a onda ste plakali uz njegove pesme i nije vam trebao nikakav film. O tome se radi i teško je razabrati šta u stvari budi emociju, da li sama uspomena, da li njegov težak život ili sama filmska priča. Kada govorimo o odnosu Tome i Silvana u filmu, o čemu mnogi pričaju i filozofiraju, ja mogu da kažem sledeće. Prišiti Tomi Zdravkoviću da je bio zaljubljen u jednu ženu, to je isto kao da ste Billu Gatesu prišili još koje milionče dolara u džep. Dakle, za njega je to prirodno ponašanje. On možda i jeste bio zaljubljen u svaku ženu koju je sreo, mi to nikada nećemo znati, i možda Silvana nije bila izuzetak što se toga tiče. Priča je iskorišćena da se napravi ta neka dramska epizoda u samom filmu i to je dobro odrađeno. Ono što je dobro vezano za sam film jeste da opisuje neka srećna vremena, neka vremena u kojima se izuzetno cenilo i poštovalo prijateljstvo i gde je postojalo pravo prijateljstvo za razliku od današnjih vremena, gde se nije zabadao nož u leđa. To je jedini u suštini kvalitet ovog filma, ali opet u suštini to ne treba da bude poenta filma koji se zove Toma. Ne kažem da ne treba izmišljati i dodavati kada radimo film o nekoj ličnosti, ali ova ličnost je imala toliko buran život, taj takozvani bohemski život, da u njegovom smislu i nije bilo potrebe za nekim većim izmišljenjem, nego je trebalo preraditi, možda prilagoditi i adaptirati neke činjenice iz života i njih plasirati u film. Za moj ukus neke stvari su previše bile prenapumpane i preizmišljene, fali malo zapleta. Film nas baca iz epohe u epohu, 91. 67. 91. 58. 91. I ne možete da stignete da se vežete za likove u svakoj epohi, a od vas se očekuje, ne očekuje se, nego ljudi kažu da treba da plačete. Ja ne mogu da stignem da se vežem ni za ovaj lik, ni za onaj lik. Više me je potresla Silvanina smrt kao jedan istiniti događaj u filmu nego ovo drugo što je izmišljeno. U svakom slučaju, radi se o tome da ja, kako bih vam rekao, smatram da je film nekako zbrzan. Zbrzan jako, iako traje 2 sata, on je opet zbrzan. Stiče se utisak zbrzanosti. I pored 2 sata, preko 2 sata filma, tako da 2,5 sata koliko već traje. Tako da, i uprkos tom vremenu, van serijskom, za jedan klasičan film, stiče se utisak zbrzanosti. Bolje da je trajao 1,5 sata vremena, pa da kažeš nije moglo da stane u film. Trajao je klasično 1,5 sata vremena kao svaki film, ali kad ti napraviš film od 2,5 sata, a opet dobiješ utisak zbrzanosti, onda šta je to? Iskreno se nadam da će serija biti bolja nego što je bio film, sa više detalja, više likova. Vidjet ćemo kakvi su likovi i kakve su njima maske odrađene. Lično, mene ovaj film pomalo podsjeća na Mi nismo anđeli 3 po načinu maskiranja. Kada govorimo o maskama, znači na Dorijana, na njegove perike i na ostale stvari me podsjeća koje gledao Mi nismo anđeli 3, to je inače najgori film u Mi nismo anđeli serijalu, najviše zbrzan i bez veze napravljen, sa jeftinim humorom. Dvojka je onako, jedinica Mi nismo anđeli je vrh, dvojka onako, a trojka je tek katastrofa. Tako da izvinjavam se sad na digresiji što sam se osvrnuo na drugi film, ali meni, znači, Andrija Kuzmanović neodoljivo podsjeća na Dorijana i ono slikanje Tomino za Jugoton i ostale stvari me neodoljivo podsjeća na onaj uspon karijere Dorijana na početku Mi nismo anđeli 3.
Tako da prosto, to je trebalo odraditi malo drugačije, subtilnije, sa nekim drugim osvetljenjem, nekim drugim, ne znam kako da vam to objasnim, vidjet ćete i sami kad budete gledali film, kažem, daj Bože da serija izvuče moj opšti utisak, ali što se filma tiče zaista, ili sam previše očekivao od silne pompe koju su napravili od njega, ili je jednostavno tako urađeno kako je urađeno, tako da eto, ni moje mišljenje je neko da bi na IMDb-u taj film od 1 do 10 od mene dobio ocenu, šta ja znam, 5, možda i 4 čak, tako da ne više od toga, baš zbog svega što sam upravo naveo. Sad, da li se vi slažete ili se ne slažete, svako ima pravo na svoje mišljenje. Izneo sam ovo kao jedan, da kažem, trend, pošto svi pričaju o tom filmu. Moje mišljenje je takvo kako jeste. Pišite u komentarima kakav utisak je na vas ostavio film ako ste stigli da ga pogledate. U suštini, hteo bih za kraj da se osvrnem, pošto već komentarišem domaću kinematografiju, i na seriju Kljun, koja se emituje na Novoj S, to moram da uradim u jednom videu, kad sam već krenuo, nemojte mi zameriti, nadovezat ću se na komentar. Po meni je serija Kljun zaista određena vrhunski, u smislu da je to jedan žanr koji nije svakidašnji za srpsku kinematografiju, a da su ga dobro uvalili Srbima, da se tako izrazim na srpskom. Radi se o tome da je taj žanr zaista onako preplitanje naučne fantastike sa kriminalistikom i zaista je lepo upakovano. Ima jednu lepu pozadinsku priču, finu iskonstruisanu, koja se u jednoj od epizoda serije jasno vidi i jasno se kao jedna posebna priča ocrtava u seriji. Zaista je dobra serija. Glumicu nikad u životu nisam video, to prvi put je vidim sada u ovoj seriji, i moram reći da je glumica jako dobra, da je jako dobro iznela samu ulogu. Znači, s obzirom da je to neko koga nikad nisam video, nisam imao nikakve averzije prema njoj, i tako mi je ostavila upečatljivu ulogu te inspektorice, da je to prosto neverovatno. I zaista, lepo je odrađena priča i nekako je brutalno realna, i ako izumemo taj moment naučne fantastike koji ima u sebi, ako se osvrnemo samo na onaj kriminalni deo, brutalno je realna. I zaista mi se dopada i moja je preporuka da to pogledate pod obavezno. To bi bilo sve što sam pripremio za ovaj komentar. Ako vam se video dopao, zveknite like, kliknite subscribe, podelite ovaj video da možda ga vidi što više ljudi. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu, recenziji, tutorialu, društveno-političkom komentaru, čemu god. A do tada znate vrlo dobro i sami. Veliki pozdrav od srca, drugari!